I ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji video su favoriti Marta i Aprila. Mislila sam snimim samo favorite Marta, ali šta da radim, nisam stigla, tako da sam sklopila ovo u jedan video. Imam dosta proizvoda, tako da možemo odmah da počnemo. Počet ćemo od kose. Prva stvar koju imam je Kalos. Ovo je kao maska za kosu, za farbanu kosu. Ovo tako lepo miriše, podseća me na neki Barberi parfem. Ovo ima 100 ml i super je. Kosa mi bude onako mekana i svilenkasta. Jako mi se sviđa i jako je povoljno. Ovo košta čitavih 300 dinara u lokalnoj radnji ili u nekoj parfumeriji. Onda sljedeća stvar koja također predivno miriše je ovaj glis, ova prskalica za kosu. Super jest, stalno menjam ove prskalice i isprobavam nove zato što prosto mislim da to tako može. Ovo je ljubičasti i ova je za, sad ću vam reći, dugu kosu, sklonu oštećenjima i ispucalih krajeva. Strava je stvar i mislim da sam ovo platila tipa isto nekih 300 dinara, moram da prskam zato što je ovo jako lepo, ovo stalno prska. Oh, prelepo. Onda sljedeća stvar što se tiče kose i mislim posljednja je ovaj Pantene Pro V ulje za kao terapiju kose, ne mogu tako da prevedem, s arganovim uljem u svakom slučaju. I ovo isto bilo oko nekih 300 dinara da kažemo. Predivno miriše, pogotovo u kombinaciji sa ovim, jako mi se sviđa. Mama je gledala, mislim, reklamu i rekla, e, ovo je ulje za tebe, za tvoju kosu. I ja sam ga kupila, znači, na preporuku mame. Tako da, ako imate oštećenu kosu i ako je farbate, ovo je definitivno moja preporuka. Onda prelazimo na, ajde da kažemo, kozmetiku. Imam dve stvarčice od Biotena. Prva je ova umivalica koja je skoro potrošena. Možda ima za još jedno umivanje. Čini mi se, ovo sam mogla da ubacim i u Emtise, ali nema veze, gledat ćete u nekim narednim. Ovo je sa ekstraktom dunje. I ovo sam kupila na nekom sniženju oko 200 dinara. Jako lepo miriše. Piše da je za normalnu do kombinovanu, da. Ja imam kombinovanu, tako da mi ovo super odgovara. Piše da je bez sapuna, bez parabena i parafina. Super stvarčica, ja obožavam Bioten, nije sponsorisano, ali zaista ga obožavam. Čini mi se da je to grčki brand, ako grešim, pišite mi. I probala sam također ovu maskicu sa glinom i nju sam platila isto 250-260 dinara. Super je i jako, jako lepo miriše. Ovo stavljam svako drugo, treće veče, onako čisto da mi malo zategne kožu. Onda, ajmo da završimo sa kozmetikom, pa da pređemo na omiljeni deo svih nas, jel te, šminku. Probala sam ovu Evelinovu kremu sa arganom i vanilom i ljudi moji, ovo tako lepo miriše. Ja stalno mažem i ruke, i telo, i noge sa ovim i bukvalno miriše kao parfem. Tako da, ako ovo niste probali ili ako ne znate za ovo, ovo je strava stvar, obavezno pomirišite u nekoj drogeriji i stvarno sve preporuke. I ovo isto košta oko nekih 200 dinara. Bože moj, sve košta oko 200 dinara, šta je ovo? Onda imam vlažne maramice koje je opet otkrila moja mama. U pitanju su Nivea Baby Soft Cream maramice, vlažne maramice koje predivno mirišu, najmekše su. U stvari, mekoća je jednaka sa Bekutanom. Trenutno su na sniženju, u stvari kad vi ovo budete gledali, verovatno neće ni biti, ali na sniženju su ulili u 150 dinara. Dobije se, mislim, 63 vlažne maramice, da. I ovo su mi trenutno omiljene vlažne maramice. I posljednja stvar što se tiče kozmetike bi bio ovaj Balea gel za tuširanje. Ovo je limitirana edicija koji jako, jako lepo miriše. Ovo je sa ovim, kako se zove, nije lenjivac, nego, ne znam kako se zove, pišite mi kako se zove ova životinjica. Jako lepo miriše, ima miris bobičastog voća i on je skuplji od običnih balejnih gelova. On je oko 200 dinara, to je tačno 200 dinara.
Ali ja sam morala ovo da probam, morala sam prosto da probam nešto iz ove kolekcije. Ovo mi se jako sviđa, zato je i u favoritima. I stigli smo do šminke, tako da možemo odmah da počnemo. Mislim da bukvalno od svakog proizvoda imam po nešto, to jest za svaki deo lica imam po nešto. Tako da ćemo i da krenemo od primera. Prvi primer koji ste vidjeli u nekom od mojih poslednjih holova je definitivno ovaj Sephorin primer. Cena mu je 1500 dinara i on je na silikonskoj bazi, tečniji je nego, na primjer, onaj Professional, masniji je, ali opet mi se sviđa. Ne stavljam ga svaki dan, ali vidite, potrošila sam ga do pola, možda čak i malo više od pola. Definitivno stvar koju ću opet kupiti i sviđa mi se kako zagladi porice i borice i super pripremi lice za šminku, tako da, yes. Onda imamo puder od Essence, Stay All Day 16 časova. Ovo je definitivno moj omiljeni puder i puder koji ću, mislim, koristiti do kraja života. Za cijenu od 500 dinara definitivno ne možete dobiti bolji puder, ali mislim da ova kombinacija nije idealna. Mislim da je on bolji bez primera, tako da ga često stavljam i bez primera. Nekoga stavim i sa primerom, zavisi kako sam raspoložena. Ja sam u nijansi 20 Soft Nude i da. Stari dobri Essence. Onda prelazimo na korektor. Korektor o kome svi bruje i svi pričaju na YouTube-u, Instagramu i na svim društvenim mrežama je definitivno ovaj, pokušat ću da izgovorim cijelo ime sad, Revolution Concealer and Define Coverage Concealer and Contour. 680 dinara, full pokrivna moć. On je, porede ga sa onim Tartovim Shape Tape, i mislim da definitivno može da mu priđe. Sad ću vam pokazati ovako izgleda. Imam dve nijanse, neću ga spočavati, imam dve nijanse, C1 i C2. Ovaj jedan mi je totalno potrošen, tako da sam uzela još jednu C2-ku. I definitivno sam otkrila korektor najbolji. Jedina mana mu je što je jako mali i ima 3,4 ml. Ali mislim da mu je cijena super, tako da sam ja odmah, kad sam potrošila ovaj prvi, otišla kupila dva u dve nijanse da budem mirna nekih mjesec, dva dana, tako da definitivno najbolja preporuka, čak je i pakovanje prelepo ovo kao rose gold, tako da da. Onda što se tiče pudera za setovanje ili uopšte nekog kao pudera za matiranje, probala sam ovaj Catrice-ov, za ovaj puder niko nikad nije pričao, ali ja sam ga svočovala jednom u DM-u i tad sam žurila i rekla sam sebi moram da se vratim po njega zato što je odličan, bukvalno onako baš u nas pod prstima, jako mi se svideo, mislim da je bio nekih 400 dinara. Ja sam u nijansi 0.10, puder za matiranje izgleda ovako, šarenje, i to je ono što me je privuklo da ga svočujem. Cijena mu je 400 dinara i imate sve preporuke za ovaj proizvod. Onda imamo bronzer. Stari dobri Max Factor i bronzer u nijansi 02 bronz. Izgleda ovako i evo ja sam već dotakla pan, znači da ga mnogo, mnogo volim. Kupila sam ga letos, čini mi se, kada sam se porodila. Izvinite, malo je ovo prljavo. Ali pošto sam potrošila Lumsov, koji mi je inače omiljeni, odlučila sam da nastavim da trošim ovaj, tako da idemo da ga potrošimo. Onda imamo highlighter. Highlighter koji sam otkrila je Goddess of Love od I Love Makeup-a. Izgleda ovako. Njegova cijena je oko 800 dinara. U pitanju je ovo srce koje sija. Sad ću vam svočovati. Ništa vam nisam svočovala. Evo svočovat ću ovdje ovaj highlighter. Nema šanse sa ovdje nešto vidjeti. Možda se ovdje jako je lep highlighter, ja ga trenutno imam na svojim jagodicama i ovo je prvi highlighter koji sam ja kupila, ja mislim, da nije iz neke palete. Pošto sam ranije bila u fazonu matirano, bez ikakvog sjaja, ali sad sam više za taj neki prirodan izgled, tako da sam odlučila da probam neke highlightere i ovaj je bio prvi na listi.
Onda imamo paletu koju ste, ja isto mislim, videli u nekom od holova. Rekla sam da ću raditi recenziju za nju i hoću, ali ne znam kad. Izgleda, zaslepit ću vas, izgleda ovako. Ja sam htjela da kupim onu Rose Gold, isto ovu I Love Makeup Revolution, ali nije je bilo tada u Aleksandru kada sam ja bila, tako da sam se odlučila za ovu Chocolate Orange. Sviđa mi se, super je pigmentovana. Trenutno imam neki kao look sa njom, ali da. Sad ću vam svočuvati neke nijanse. Evo, svočuvat ću vam ovu. Neku... Evo jedna mat koju koristim. Sad ću vam svočuvati ove koje ja koristim najviše. Ovu i ovu. Evo. Ovo su tri nijanse koje ja najčešće koristim. Ovu stavim kao podlogu, s ovom idem u pregib, a ovu stavim na tu prvu trećinu kapka. Ako se tako kaže, ja nisam make-up artist i zaista ne smatram za sebe da znam da se šminkam, ali posljednje vrijeme želim da naučim i malo se trudim. I da, pokazat ću vam ovaj highlighter, evo ga ovdje. Prvi koji inače stavljam, to je ovo ovdje, koji stavljam ovdje ispod obrve. Iako mi se sviđa, ova paletica košta oko 1500 dinara i mislim da je dobra investicija. Onda imamo jednu četkicu, u pitanju je obična četkica od Kineza, ali je mala, izgleda ovako i sad je prljava jer sam se malo prešminkala, iako je sada 9 sati 10. Morala sam da snimim ovaj video. Veličina ove četkice mi je super za konture i za rumenilo, tako da napokon sam našla četkicu koja je, vidite koliko je mala. Ja imam sitno lice i prosto nijedna četkica mi nije odgovarala do sad, tako da mi je ova super. Pukla mi je baterija pa sam morala to sad da promenim, tako da ako ugao nije isti, izvinite. I da, morala je da pukne baterija, ja imam još tri proizvoda. Prva stvar od ove tri koje su ostale je NYX-ova olovka koju stalno gubim i našla sam, imam sada trenutno dve, našla sam i drugu, ali sam je opet izgubila, tako da pokazujem vam samo jednu, u pitanju je naravno ista nijansa, a nijansa je 860 Peekaboo, izgleda ovako. Evo je, ima neki onako roze, narandžast podton, kako god, imam je na usnama, ali preko toga na usnama imam ovaj Ultimate Revolution sjaj od Aure, to jest nije sjaj nego Carmine. Ne znam koliko vidite, ali evo, svočuvat ću ga. Evo, ovdje. Evo, mogu i ovdje ovako. Jako je lep, miriše na čokoladu, dobila sam cijelu paleticu onih mini ruževa i jednu sam poklonila vama. Mislim da kada ovo budete gledali već ću ja izvući pobednika, zato što giveaway trenutno traje na mom Instagramu, ali da, mislim da će već biti gotov kad vi budete ovo gledali. Ovo je nijansa 911 Big Deal i jedna od mojih omiljenih, trenutno mi je ova omiljena, tako da vam iz tog razloga nju pokazujem i ovo mi je neka go to kombinacija, tako da, da. I ja mislim da je ovo posljednja stvar koju imam da vam pokažem u ovom videu, a u pitanju je Evelyn 8-1 lak za nokte. Ne znam da li ste primijetili, ali ja sam skinula gel lak, u stvari ovo je laka, skinula sam gel lak, pošto sam ga imala više od godinu i po dana, odlučila sam da oporavim svoje nokte. Samo sam sebi uradila manikir, tako da ovo mi je danas 5 ili 6 dan, mazat ću još 2 dana pa onda skidam. Valjda tako ide, znači kao 8 dana pa se skine pa iz početka. Evo, čuje se bijeka, vreme je da je kupamo. Tako da, super mi je i ovo sam uzela od mame, zato što njoj ne treba, mislim. Njeni nokti su u super stanju, da kucnem na drvo. Jedina stvar koja ne znam da li je normalna, ali mene je prvi put jako, jako peklo. Pekao me ovaj mali prst, tako da, to jest mali nokat. Jako me je peklo. Tako mi onako u jednom trenutku i zabolelo, ali mislim da tako treba. Mislim, ne treba, ali znači da su moji nokti onda baš oštećeni. Tako da... Da, eto, pišite mi ako
ste i vi imali neku sličnu situaciju sa ovim Evelinovim 8 u 1 lakom. Ovdje završavamo ovaj video. Ja se nadam da vam se svideo. Imala sam sad baš poteškoće zato što prvo mi je bila puna kartica pa mi se baterija ispraznila, tako da nadam se da je uspeo. Nažalost ne snimam, nisam snimala na dnevnom svetlu, ali mislim da je ovako ok. I da, nadam se da vam se svidio ovaj video i ako jeste, vi ga obavezno lajkujte, prijavite se na moj kanal da bi vam stizala obaveštenja kad izbacim novi video. I to bi bilo to. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!